Ana Ćurčić i Zorica Marković od jutra su na ratnoj nozi, pa se celo jutro peckaju i svađaju. To se nastavilo i ovog puta kada je Zorica Anu pitala da ručaju. "Neću da jedem", rekla je Ana. "Šta je sa tobom, ženo?" upitala je Zorica. "Još jednom mi se tako izbeči", viknula je Ana na nju. "Ne bečim se, normalno ti kažem", pravdala se Zorica. "Ja nisam ničija igračka da mi se tako bečiš", rekla joj je Ana. Da li je to Ana povezala Zoričin sinošnji odlazak u donji deo crnog stola sa njenim neprijateljima? I čestitku koju je dobila preko Filipa Cara i Aleksandre Nikolić, gde je jasno pisala da joj Zorica nije prijatelj, te da je pitanje dana kada će ju i ona izdati, te da je to samo reality prijateljstvo, a da su pravi njeni prijatelji napolju. Da li je to Ana sve povezala, te sada ne može da bude sa Zoricom kao nekada, ostaje da vidimo.